Ovde će biti organizovan 24-časovni život, vlada će vojnička disciplina, naravno da je ustajanje između 6:30 i 7, leganje je u 22 časa, imate 3 obroka plus užinu, imate terapiju, imate obaveznu higijenu 2 puta dnevno, sve ono što čini život organizovanim i uređen. Ne može drugačije da živi 1000 ljudi na jednom mestu bez jasne i veoma, veoma čvrste discipline, ali sve je urađeno i sve će biti urađeno u skladu sa zdravstvenim standardima koje postavljaju epidemiolozi.